Pozdrav svima i dobrodošli u novi video surfovanja uz kaficu. Kafica je spremna, kao što vidite, za vas sam danas pronašao nekoliko interesantnih proizvoda. Dakle, vezano je za maj 2022. Već smo ušli u maj, evo već je 6 dana. I pojavili su se neki novi proizvodi na našem tržištu i neki novi brendovi u nekim kategorijama koje ja, eto, možda nisam očekivao. Ali sam prilično pozitivno iznenađen. Imamo danas jedan od najjeftinijih novih procesora na uvid, vidjet ćete o čemu je reč, mada iskreno ne preporučujem ga. I imat ćemo jednu grafičku kartu, trenutno najnoviji model koji se kod nas pojavio vrlo brzo nakon premijere i trenutno ima najnižu cenu, dakle nešto najsvežije sa najnižom cenom. Vidjet ćete jedan razlog zbog čega bi ova grafička karta mogla biti interesantna određenoj grupi kupaca. Pa da ne dužim ja sa ovim uvodom, vidimo se mi nakon poruke sponzora. Ako ste u potrazi za jeftinim softverom i želite da legalizujete vaše Windows ili Office instalacije, sponzor današnjeg videa, sajt WebKeySale, ima tri izvanredne ponude za vas. Ukucajte kupon kod WC20 prilikom kupovine i dobijate 25% popusta. To znači da ako izaberete Windows 10 Pro, sa popustom ga plaćate svega $13.50. Office 2019 Pro Plus paket će vas sa popustom izaći svega $41, a najnoviji Office 2021 u također Pro Plus verziji možete kupiti za svega $48. Pored ovih glavnih ponuda, sajt vam nudi i dopune voleta ili kredita za najpopularnije gaming platforme, a od nedavno postoji čak i ponuda PC gaming hardvera. Definitivno čekirajte šta se sve nudi i ne zaboravite da iskoristite kupon kod WC20 za 25% uštede. Ok, dakle, vidjeli ste poruku sponzora, postupite prema ovim uputstvima iz nje. Ako želite, naravno. Niko vam ne brani da skipujete i da odradite na vaš način kako god vi želite. E sad, zašto vidite mene ovdje na ekranu? PlayStation 5 je upravo dobio najvažniji update, a ja sam ga i testirao. Nije to poenta, dakle, ovoga što hoću da vam pokažem. Danas mi je YouTube poslao notifikaciju da je aktivirao ovaj Super Thanks ili Super Hvala taster na mojim klipovima, što, eto, ja njima super zahvaljujem. Na tome, šta je ovo konkretno, znači imate opciju da pristupite kanalu, da se, to jest, pretplatite, ja se izvinjam, ili subscribe-ujete. Da pristupite, to vam je ono 100 dinara, 1 dolar ili šta već, ali ako ne želite da budete član, dakle da pristupite kanalu, da vam se svaki put skida, ne znam, a smatrate da vam je neki moj klip pomogao prilikom izbora ili vam je uštedeo jako puno novca zbog nekog savjeta ili bilo čega, možete ispod klipa da pronađete ovo Super Thanks ili Super Hvala taster, da odaberete neku sumu od ponuđenih i, mislim, ne tražim od vas ništa, ovo je naravno uvek opciono, ali postoji i ta opcija, čisto da znate. Tako da to je jedan novitet na kanalu, verovatno zato što je blizu 50.000, je to sad aktivirano i u Srbiji, konkretno nemam pojma, ali tamo će vam pisati valuta verovatno ako niste iz Srbije i pisat će vam koliko dobija kreator, koliko ide na porez, njihov taj YouTube ili kako već. Tako da čist račun, duga ljubav, znate konkretno kako se raspoređuje taj novac koji donirate. Znači, ovo je nešto poput donacije. Ali da ne bude da ja tražim od vas, radite onako kako vi želite, to je samo opcija, dakle, na kanalu, nešto potpuno novo. E sad, ajde da krenemo od jednog proizvoda koji mi je zapao za oko. Reč je o ASRock matičnoj ploči. Dakle, ovo je trenutno kod nas najjeftinija B660 matična ploča. I ako možete da vidite ovaj thumbnail odmah ispod, dakle od Hardware Unboxed-a, reč je o hot garbage proizvodu. Dakle, B660M HDV je trenutno najjeftinija B660 matična ploča kod nas koju bi evidentno trebalo izbjegavati i ja konkretno smatram da za isti novac možete dobiti bolju i kvalitetniju H610 matičnu ploču, koliko gotovo čudno zvučalo. Mislim da je ta kao malo jeftinija varijanta sa tim slabijim chipsetom možda čak i bolji izbor, jer sa ovakvom matičnom pločom nećete imati nešto mnogo, kako da kažem, dodataka ili mogućnosti koje bi mogli da uradite u odnosu na taj H610 model koji možda košta slično ili možda košta 20 evra manje od ove.
Tako da iskreno, ovo mi jeste zapalo za oko, ali razlog je zato što je verovatno jedna od najgorih ploča trenutno. Jeste ona najjeftinija, ali kažem vam, viđao sam i radio sam trenutno, to jest pre neki dan sam radio sa onim buildom jednu od onako umerene cene, znači matične ploče, umerena cena za B660 vam je oko 20.000 dinara ili 180 evra, što znam da zvuči puno, ali evo šta dobijate, dakle, po toj nekoj početnoj ceni. Iz onoga što ja vidim ovde, što i vi verovatno možete da zapazite, je da nema nikakvih hladnjaka na VRM tim čipovima, to jest na VRM-u, da postoji jako puno dublera, dakle, za sam VRM, što znači da ima još manje faza nego što izgleda, i imate samo jedan osmopinac za procesore, što konkretno u ovom slučaju znači da bi trebali stavljati samo Celeron i Pentium na ovako nešto. A kad smo već kod Pentiuma, prelazimo na sljedeći proizvod, Pentium Gold, stigao je dakle i Pentium kod nas iz LGA 1700 serije, Alder Lake 10 nanometara, ovo jeste nova arhitektura, dakle model je G7400, ima UHD 710, mislim da se to nije menjalo u odnosu na onu 11. generaciju, dakle što se grafičkih tiče tih integrisanih, dok se ne pojave one Arc Alchemist ili kako se već zovu, Intelove, mislim da nećemo nove IGP modele ni dobijati uopšte, što je žalosno konkretno, ali eto, ovaj procesor samo 2 jezgra i 4 treda, ajde to su dodali, ima nekih 6 MB L3 cache-a, što vidimo ovde, i takt je na 3.7 GHz, ovo možda i jeste najbrži Pentium u poslednjih ne znam koliko godina po pitanju tog takta, sumnjam da će biti još neki model, možda bude 7.600 ili 7.500 verzija, ali i zašto se konkretno zove Gold, stvarno nemam pojma da li je to kao neka sprdnja ili s njihove strane. Iskren da budem, ovakav procesor za nekih 11.000 dinara, ovo je stvarno smešno, zato što vam je za 13.000 dinara dostupan 12.100 model, pa ako razmišljate o ovako nečemu, bolje idite na Core i3. Jeste da onaj nema grafiku, i da, to mi je isto čudno, znači kod Core i3-ke imate 12100F za nekih 110-115 evra i onda za 13.000 i onda 3-4.000 morate da doplatite za model sa grafikom. Mislim da ta grafika konkretno u njemu ne vredi toliku razliku. Mislim, ne znam zašto je uvek razlika između ta dva modela, tog F i non-F, bila tako velika kod svih Core i3-ki ili trojkica. To je bilo i ranije tako, znači imali ste za 16.000, na primjer, 10 i 100 i za 9.000 10 i 100F. Isti procesor, samo jedan nema taj beskorisni IGP. Tako da iskreno ne znam, znači, definitivno ne bih uzimao onaj Ryzen 4100, jer sam gledao neke testove, razlike su ogromne po pitanju FPS-a u odnosu na 12100F model, pa ako vam treba za gaming, možda je bolje, to jest nije možda, nego definitivno je bolje ići na Intel, ali konkretno, znači, ovaj Pentium, jedinu primjenu koju mu ja vidim je da bude ili neka Office varijanta, mada je preskup za to, zato imate i Celeron onda, koji je za nekih 7.000 dostupan verovatno, i druga neka namena bi bila, znači, da neko poput mene kao YouTuber, jel, uzme ovakav procesor čisto iz zezanja i pokuša da ga overclockuje na nekoj od onih skupih matičnih ploča. I tu sam isto primetio jednu stvačicu vezanu za matične i to šta je Intel konkretno radio. Ako imate DDR4 verziju, ne znam, to jest B660 ploče, neće biti onaj BCLK dostupan za overclock tih zaključanih modela, a ako imate DDR5 verziju, onda će biti. Znači, ako je DDR4 nema, ako je DDR5 ima. Što je opet malo glupavo, zato što je DDR5 memorija ekstremno skupa trenutno. Ali eto, to vam je Intel, jel? In a nutshell. I uvek je kod Intela i kad dobijete nešto, postoji puno stvari koje ste izgubili. Iz nekog razloga. I ne znam zašto je uvek to tako sa njima. Nekako vas uvek odbijaju od kupovine, na neki način, ali eto. To je njihova taktika, verovatno, za osvajanje tržišta, samo ne znam, za naše baš i ne pali izgleda. Tako da su uvek ljudi, ako vas je ono zanimalo zašto su ljudi rezervisani po tom pitanju, pa da, postoje neki razlozi koji jednostavno ne idu na ruku baš svim kupcima. Jel? Ok, sad prelazimo na malo zanimljiviji deo.
Krenut ćemo od najjeftinijeg trenutno proizvoda, da, od ovih koje sam izabrao, pa ćemo onda na taj zanimljiv video. Primetio sam jedan novi brand kod nas, zove se Defender. I trenutno vidim neke headsetove, cena je prilično niska, znači ispod 4000 dinara. I primetio sam miš jedan isto koji je onako interesantan, zato što mislim da me dizajnom podsjeća na neke modele Sharkuna i Trusta koje sam viđao, što znači da je manje više isti taj OEM kalup korišćen. Sviđa mi se logo konkretno, kao što možete da vidite na ovoj sličici. Scroll točkić mi je katastrofa ovdje, zato što očigledno nema grip nikakav, znači ono čisto je slide prst, slider prst mehanizam varijanta. Ne znam kako bi to pisao, ali jako dobar oslonac za palac, na primjer, ako ste dešnjak. Znači ako ga koristite levom rukom neće baš biti dobar, ovo je više za dešnjake miš, ali pogledajte cenu, 1316 dinara ili 11 evra, mislim da to stvarno vrlo jeftino, sad treba vrijeme da nam pokaže kakav je ovo konkretno brand, ali eto, zapalo mi je za oko, nešto novo na tržištu, a ne izgleda toliko loše za tu cenu. Sad nemojte očekivati čuda, neka od senzora unutra, 1600 je DPI-a maksimalno, tako da ovo nije neki gamerski miš, ali može onako za basic gameovanje da posluži, što da ne. I sviđa mi se kako zbog imena IT svet vuče sve ove Land Rover Defendere kao preporuke, zato što je Defender, jel? Okej. Idemo dalje, znači prelazimo na grafičku kartu koju sam vam pominjao, RX 6400. Ovo je još slabija grafička karta od 6500 XT modela. Cena je, kao što vidite, visoka za ovaj primjerak konkretno, dakle Asusov Dual. To treba očekivati da bude uvek skuplje, zato što Asus koristi bolji cooler sa onim aksijalnim ventilatorima koji je verovatno izvučen iz, ne znam, 6500 serije, pa zatim 3050 serije, pa 6600, dakle, jedino što se konkretno možda menjalo je onaj interni hladnjak unutra koji je, sudeći po ovoj slici, izliveni aluminijum, znači ono diecast varijanta, zato što za ovakav čip jednostavno ne treba jači hladnjak od ovoga i mislim da su čak i ovi ventilatori overkill, zato što je reč o kartici koja ne zahtjeva dodatno napajanje i napaja se samo iz PCI Express slota, što je nekih maksimalno 75 W, a ona vuče nekih 56 možda maksimalno. Ova karta je interesantna iz razloga što košta nekih 1000 dinara manje od 1650 modela, a ima malo bolje performanse od njega. Druga stvar koja je interesantna kod ovog modela konkretno, znači ne ove kartice koju vidite, nego 6400 modela, je što postoje neke Power Color kartice koje su u onom mini izdanju, znači kao mini ITX varijanta ili low profile se to u stvari zove, da pomešao sam, nije mini ITX. I te low profile kartice sa, što vidite na ovoj slici na primjer ispod, su vam jako dobre za nadogradnju onih gotovih Dell računara ili HP varijanti koje su poprilično rasprostranjene kod nas. Naravno, bit će problem sa PCI Express 3.0 bandwidthom i tim skaliranjem, zato što je puta 4 konekcija, ali opet ćete lakše ovakvu kartu pronaći novu u tom formatu, znači low profile, nego neke 1650-ke Uriti koje su jako retke i bile su uglavnom u ograničenim serijama i pritom su zahtevale dodatno napajanje iz nekog razloga. Tako da, ovo je možda čak i idealna karta za nadogradnju takvih računara danas. A cena bi trebala biti negde oko 200 evra, možda 170 do 200. Naravno, zavisi od modela, ovdje gledamo najskuplju verziju i trenutno jedinu verziju kod nas, znači Asusova Dual karta, koja ima cenu kakvu ima, ali jednostavno znate kako to ide sa Asusom. Mislim, ja sam se bar uverio i bar sam pokušao da vam prikažem to kroz moje klipove. Evo. E, sad idemo na još jednu vrlo, vrlo interesantnu stvarčicu. Nokia ima televizore. Ovo možda i nije svima toliko novo, zato što je Nokia TV od 50 inča bio dostupan pre jedno 6 mjeseci kod nas na tržištu, ali jako kratko. I nisam uspio čak ni da snimim nikakav materijal o tome kao nekoj zanimljivosti ili da okačim negde. Praktično je rasprodat bio, ali onda je bila malo veća nestašica svega, tako da me nije iznenadilo to da je brzo nestao. Ovo je 43 inča model, imate još 39 inča, koliko sam vidio, za nekih 40.000 dinara.
što je jako mala razlika, mada opet nije ni ovo puno veće, niti ono puno manje, ako je identičan model. 4K je, ima Android TV sertifikovan, što je sjajna stvar. Mislim da nam za nekih, pa evo, mjesec dana tačno stiže Disney Plus za ovaj region, tako da ćete sigurno dobiti aplikaciju za to. Za razliku od nekih ono koji imaju Android ali neki custom interface, pa možda i ne dobiju podršku, jel, nemaju Google Play prodavnicu i tako dalje. Ovo je dosta bolji izbor i cena je ok, nije najjeftiniji, dakle od 43 inča koje sam viđao da je smart, ali ima neke svoje prednosti i deluje mi vrlo interesantno, čak sam i sam onako na ivici da pazarim možda 65-icu ili šta već za kuću roditeljima, da uzmem čisto da bih probao, samo da vidim kakav je TV. Ja naravno znam da to nije Nokia zvanično, HMD Global koristi ono ime njihovo za telefone. Ko zna ko je kupio ovakav branding za televizore, stvarno nemam pojma, nisam to proučavao. Ali onako interesantno vidjeti Nokia TV, mislim, ko bi očekivao. Imam tablet Nokia koji je fenomenalan, dakle onaj T20, to sam nabavio za neki 200 evra, preporuka ako ga nađete za te novce, stvarno je dobar, izvanredno brz, igre rade sasvim dobro na njemu i ne greje se uopšte, tako da ovaj, za čist Android na takvom uređaju ja sam prezadovoljan. Baterija, zaboraviš kad si ga punio, bukvalno. Tako da imam neka očekivanja od ovoga i šta mi se još sviđa kod ovog TV-a? Pogledajte postolje, danas manje više svi televizori koriste ono V, onako obrnuto na ivicama. Meni to nekako izgleda jako jeftino na tim televizorima. I ovakva postolja, možda ovo nije nešto pretjerano kvalitetno, ne vidi se sad na slici, ali nekako mi vizualno bolje izgleda TV. Liči malo na monitor konkretno, ali ja bih uvek birao ovako i trenutno moj TV ima isto to na sredini i koji budem sljedeći uzimao će definitivno imati to, jer mi drastično bolje izgleda kad se stavi na neku komodu ili ono, ako ga kačite na zid, onda vam je sve jedno. Ali vizualno na komodi mi mnogo lepše i nekako ekskluzivnije, elegantnije izgleda sa tim središnjim tim postoljem nego kad ima one kao, ne znam, ono mi je malo prejeftino. Jer imao sam par televizora na testu koji su imali takve i video sam uživo kako izgleda i nisam uopšte impresioniran. I za kraj sam vam ostavio možda i najbolju stvar, a to je jedno kućište. Kućišta nova baš i nemamo nešto na tržištu i nema nekih modela niti brendova. Međutim, Corsair je stigao, da, ima već neko vreme. Ja sam obrađivao neke proizvode, neke koristim, evo trenutno koristim ovaj Sabre Wireless Mesh, fenomenalan, mislim da ima čak i da se kupi. Kod nas da je stigao i on u prodaju. Ovo je 4000D model i kao što vidite cena je dosta slična Cooler Masterima, novim onim TD500 modelima ili kako već, možda je ovo čak i jeftinije, i NZXT modelima, znači ono H500, H510 ili kako se ono već zovu uopšte ti modeli. Jer ja mislim da su to bila jedina kućišta koja su onako bila konkretno za taj novac, da donose određeni kvalitet kupcu, a da ste mogli da birate od ovih zvaničnih, dakle, proizvoda na našem tržištu, ili ste išli, ne znam, preko KPA da birate neki Lian Li ili šta već, što inače zvanično nije kod nas dostupno. Tako da je ovo velika promjena u ovoj nekoj kategoriji. Ja znam da postoje mnogo jeftinija kućišta, ali imajte u vidu i to da je ovo drastično kvalitetnije od tih modela. Ja mislim da je čak i MS sa kojim sarađujem izuzetno svestan toga da njihova kućišta nisu ono ne znam kakav nivo kvaliteta ili bilo šta. Tako da ovo 4000D postoji, dakle, i u onoj zatvorenoj verziji sa prednjim panelom zatvorenim, ali to ne preporučujem zato što košta isto. Birajte ovu varijantu. Dakle, ovaj prednji panel sa tom mrežicom u vidu trouglova se skida, to je povezano magnetima, ispod vam je dostupan filter za lako skidanje i pranje. Jako puno prostora unutra, dosta je široko, tako da ako vidite nazad da baš i nema neku visinu za vodeno hlađenje, za radijatora, ako hoćete gore da stavljate, imate dosta prostora, to jest veliki clearance za RAM i za one kablove koji bi išli, jel, na vrhu, dakle za napajanje procesora, tako da ovo je kućište ekstremno kvaliteta, čak ga je i Stevica Nexus pohvalio. Nije rekao da je, ne znam, sad najbolje neko za Airflow, ali je vrlo kompetentno, dakle, u ovoj klasi. Pogotovo ako bi ga poredili sa NZXT-om koji je ono totalno blokiran što se Airflow-a tiče.
Kogod pričao, znači da je to dobro, nije definitivno. A i ovo ima vrlo sličan, ja mislim, nivo cable managementa i tu uopšte one kanaliće koji su izvedeni iza da se sprovode kablovi i da se lepe sa čičkom i kako već. Mislim, ja nisam nikad ono nešto se bavio pretjerano cable managementom, ali ovo ima čak i to. Tako da je ovo jedan jako lep dodatak našem tržištu, dakle za sve one koji ne žele da kupe MS ili ona jeftinija kućišta, sad ne pada mi nijedan brand na pamet od ovih ostalih, ali želi onako neki kvalitet i želi nešto novo što pritom izgleda jako lepo. Ovo kućište na ovoj slici izgleda ekstremno ružno, video sam ga uživo i uživo izgleda 100 puta bolje. Jedina stvar koju ne razumem je zašto je ventilator napred koji dobijate jedan 12-ica i ovaj pozadi zašto je crne boje u belom kućištu. A i kod, evo, i kod stevice dole na ovoj slici na thumbnailu isto su crni ventilatori. Taj deo mi eto nije jasan, ali Arctic na primjer kod nas ima i bele ventilatore, pa eto proverite i tu varijantu, neće biti neka ekstremno skupa nadogradnja za sve to. Tako da to bi bili ti neki novi proizvodi, meni je još puno kafe ostalo, baš sam se raspričao. I ovaj, vi mi napišite u komentarima šta se vama svidelo od ovoga, šta vam je interesantno. Meni onaj Nokia televizor nikako ne izlazi iz glave čitav dan. 50 inča košta 55.000, valjda, je li tako nešto. Sad, da li je to dobra cena, konkretno ne znam, ali pričamo o varijanti koja nije šverc, jel? Tako da, ono, morate i to uzeti u obzir. A definitivno, eto, ja koristim Sony televizor koji ima Android. Ekstremno sam zadovoljan, iako Android nije najlepši vizuelno na televizorima. Deluje onako malo traljavo izvedeno i to sve nekako. Imam tu neku sigurnost da mi neće aplikacije nestati, kao što mi se, na primjer, dešava na Samsungu, da se dosta tih aplikacija ugasi nakon nekog vremena i onda ih samo povuku sa update-om televizora. I ovaj, koristio sam dakle Samsung pre tog Sonya i nisam baš iskreno zadovoljan sa tim. Znači, ako neko odluči da povuče kod Samsunga, to jest Samsung povlači podršku za neke aplikacije. Tako da sam izgubio dosta aplikacija koje sam koristio i to sa nekim skorijim update-om i nisam baš zadovoljan iskreno. Znači, puno stvari mi je nestalo sa televizora. Tako da je postao je ono glupi pametni televizor iz nekog razloga. Ali eto, šta bi vi od ovoga izabrali, šta vam je interesantno, pišite u komentarima pa se tamo dopisujemo, to jest nastavljamo diskusiju. Pozdrav svima!